se raspravljati, ostalo je samo ono XS, 2XS, to je nama sve malo. Tako da idemo da vidimo da li je ostalo nešto u nekoj normalnoj veličini. I sad se gasim zato što moramo da otvorimo prozore. Da, baš prevruće. Prevruće, ali super se vidi me, baš smo, a? Ma odlična kamera, bre. Dobro, ja sad ne mogu baš da pogledam, ali... Nemoj, ne gledaš, odlično. Evo me, stigla sam kući. Da, nisam tamo puno snimala. Tako da hoću sada da vam pokažem da li me vidite uopšte, ali dobro, nema veze, ne morate ni da me vidite, vi morate da vidite što sam ja dobila od moje mame. Moram da vam pokažem kako mi je lepa dva kupaća kostima. Totalno neplanirano, totalno neplanirano. Rekla sam u kolima kad smo krenule zašto smo požle, obavile smo to, kupila sam masku, Anči je uzela zeleni karton. E, alo, alo, smirite se, smirite se. I dobro, ono, shvatile smo do Simsa, ja nema ništa. Uopšte, totalno razočarenje, baš ništa. Ovaj naš ovdje u Vrnosu Sinsei top u odnosu na onaj u Adamolu. I naravno, kada smo vidjeli da je sniženje, morali smo da sratimo Woman Secret. Ljudi, kakvih kupaćih kostima, kakvog veša, kakvo sniženje. Ja ne mogu da opišem. Pogledajte šta sam dobila. Pogledajte kako je lep. Materijal savršen. Pozadim ove pertlice na leđima. Ja ne znam, da, ne mogu da se setim da li sam imala lepši jednodelni kupać. Prelep. Znate da sam skoro uzela, ne znam u stvari da li sam pokazala onoj Sinseju što sam uzela. Pokazala sam Manin dvodelni i ja sam sutrano otišla, isti sam takav jednodelni uzela. Mislim, materijal nebo i zemlja, kvalitet nebo i zemlja. Pogledajte vi ovo. Ne znam da li može lepo da se snime, ali mislim da može. Svetluca malo, ovo je ma savršen dezen, vidite, boja. Meni ovo boja prelepo stoji. I pogledajte drugi. Dvoumila sam se, nekaj sam rešila da uzem oba. Pogledajte vi ovo. Pa ovo je savršenstvo. Ovo je još lepši materijal. Kao plišik. To toliko je lepo, toliko je prijatno. Vidite. Pa kao da nemate ništa na sebi. Koliko iz bilo kog razloga morate da nosite jednodelne ili možda volite više jednodelne, mada ima i dvodelnih, znači, mada, ja ih nisam gledala, Anči je gledala i nije ništa uspjela za sebe da nađe, baš mi je žao, mama je htjela i njoj da kupi. Ovaj ima, nisam pokazala, samo ovu tračicu preko leđa koja se ne vezuje i ima malo otvorena leđama, savršen je. Nisu previše zatvoreni pozadi, mnogo lepo stoje, ovo je ovako visoko, tako da vam izduže nogu. Savršeni modeli, ljudi, ja ne znam. Baš onako prelepo, baš se oduševila. I da, nisam rekla cenu, 1599 dinara. Tako da, ukoliko vam treba, ja mislim da niko od Kineza nema za ove pare. Sad ću da skinem ove etikete da ih operem. Anči je gledala dvodelne, međutim nije ništa uspjela za sebe da nađe, mada je malo bila i nervozna. Možda će otići sad onih dana pa će izabrati neki, ipak su moderniji malo modeli. Jel? Da, da ih vratim u pjesu, neka ih tu, neću sve sad ni da ih perem, opraću ih ujutru. Toliko nekog veša imam, malo je danas pala temperatura i rešila sam da se posvetim vešu. Znači, toliko veša imam da ne mogu spavaću sobu da uđem od veša. Moram da potrpam prvo u korpu za pranje sve ovo ovdje što smo nabacali juče i prekjuče. Da sutra palim i mašine, a sada ću da peglam. Eto, to ću da radim. Mnogo mi je dobra kamera. Mnogo mi je dobra kamera. Treba još nešto da podesimo. Sutra Ćanči nije sad kući. Sve to lepo da mi namesti, da me prijavi na sve moje naloge na koje treba. I eto, da, htio sam da vam pokažem. Juče smo bili na rođendanu. Tu mi je ovaj neseser pa da vam pokažem. Juče smo išli kod Slavice na rođendan, pravila je žurku. Malo mi je neprijatno bilo da idem baš ovako šarena. Vidite ovu buljicu tu, pa se tu svašta nešto još pojavilo po licu. I pošto nema šansa stavim puder na ovoj vrućini, tačno bi poludela. Ja sam od proizvoda jedino koristila i to ću sada vam pokažem. Morala sam i da ponesem tamo da se popravim. Ako se istopim, ovaj pastelov bronzer. I fantastično mi je ujednačio ten. Stavila sam ga na kompletno lice, onako kao kremu. Njega sam dodala samo malo ovog rumenila od Catrice-a koje je savršeno. Često vam ga pominjem. Verde Labello. I sad ga imam na usnama, tako da to su ta tri proizvoda koje sam ja koristila čitavo leto. Mislim, svega nekoliko puta, ali kada sam htjela ovog leta da se našvikam, to je bilo sa ovim. Dobro, eventualno sam menjala, nisam stavila Labello sjaj za usne. Znate da volim ove aurine sjajeve, da je evo.
na sve strane svijeta, što kaže moja Ana, imam ove aurine sjajeve, bilo koju nijansu kupim, a da najviše volim. Da li je 0,2? Jao, ne mogu da se setim. Mislim da je 0,2. Ovo je 0,8 Stella. Ovaj mi je malo tamniji, ali koristim ga, potrošit ću ga. Mislim da je 0,2. Imam i u kolima i u tašni. Ne znam da li imam tu neki u fioci. I uvek zaboravim da sačuvam, kada su potrošeni proizvodi u pitanju, tako neke sitnice od šminke. Eventualno neka dana kad me podsjeti. U stvari kad ima toga mnogo ili kad ona čisti svoje nesese. Vas me je pitalo šta koristim. Pogotovo sad leti kada su ove visoke temperature. Bukvalno ništa. A kada moram, onda sam pokazala šta koristim. Malo rumenila ili bronzera preko neke lagane tonirane kreme. Svašta nešto imam u planu, moram i kod zubare, kod kozmetičara i na još neke preglede. I eto, pa ću sam pokazala, zato sam se i javila. I to je to. Ne znam da li sam vam pokazala, ali Ana je ovo odvojila za potrošene proizvode. Pričat ću vam o ovom. Za kosu u potrošenim proizvodima, jao, ona je skroz pozelenela od hlora. Juče i prekjuče su išli na bazen. Znači, rekli smo je lepo da ne kvasi glavu. Međutim, ona ne mogla da izdrži. Sad se toliko nervira, vjerojatno je ona danas bila najviše zbog toga nervosa. Ja ne mogu da se setim, ja sam bila plava, išla sam na bazene, nikad mi nije pozelenela kosa. Ne mogu sad se setim da li mi je nekad pozelenela. Ne mogu, mislim da nije, a ceo život sam bila plava do pre par godina. Ne znam šta, da li ove farbe sad ne valje ili šta je u pitanju, ne znam. Duša Anči moja koristi baš agresivne farbe. Znate, su na farbu ono roze, ne znam, ljubičasto. Samo nešto izmišlja i menja. Ja sam bila ono klasična plavuša. Nisam se blajhala, samo sam koristila farbu. Ja mislim onu garnijeru u Pegavu sam najviše volela, ne znam da li ima više. Tako smo je zvali, zaboravila sam koja je oznaka. I ona meni super izvlačila i koristila sam je baš dugo. Koristila sam i Subrinine. Ali već kad sam prešla na Subrinine i Goldwellove sam koristila, da. Ali dobro, to je već bilo kad sam prešla u tamnije nijanse. Tada se nisam farbala više u plav. To je to. Malo sam se raspričala, ali nema veze. Propala su mi dva vloga, to vam nisam rekla. Propala su mi dva vloga, ostalo su mi onom starom telefonu. Mislim, ništa neobično kad sam ja u pitanju, jel? Pokušat će Anči još nešto, međutim, čisto sumnjam. Da ću vam sutra pokazati što sam kupila, to sam snimala za te vlogove, međutim, morat ću ponovo da vam pokažem. Da, bila je oluja, svi znamo da je bila oluja, katastrofa, nama je tamo izlomilo svašta nešto po placu. Izlomila nam je baldahin, pocepalo se sve, sto onaj novi i tako je. Svašta gladiole, malo paradajz i svašta nešto. Ja sam tamo snimala, bili su i vatrogasci. Toliko je drveća popadalo da su morali vatrogasci da dođu. Anči je to veče isto bilo zabrano sa drugaricom na kafi. Baš to veče su se dogovorile da odu bukvalno 5 minuta pre nego što je ono počelo. Mi će i ja bili na placu i računamo, ajde, imamo vremena da dođemo do kući. Kući će nam ostali ovdje sami. Ja, međutim, samo što smo seli, ja nisam ni zaključala kapiju, zovem Manu da je javim da je otključena kapija, ukoliko budu morali da beže, da se evakuišu, ne znam, jer baš su bili blizu Save u jednom restoranu. Tada je već bilo nemoguće da se izađe iz tog restorana. Rekla mi je samo, mama, džabe se ostavilo otvoreno, nema više nama izlaza dok ovo ne prođe. Kuce radu su navukli preko prozora, tako da one ništa nisu vidjele što se dešava napolju, samo su čule. Dok to nije prošlo i onda su ih otvorili i pustili napolje. Međutim, oni nisu mogli se vratiti kući jer je put bio zakrčen sa stablima i vatrogasci su došli odmah, ljudi, čim je to prošlo da rasklanjaju. Mića se vratio u Zabru. Mi smo jedva došli kući, ja ne znam. Ne znam kako smo došli kući, ali smo nekako došli, kako smo ovdje izašli iz kola i, mislim, ušli u kuću i kućići nam se uplašili. Ne pitajte, haos, ludilo. I plus sam se nervirala što je ona tamo. Užas. I sutra smo išle nas dve, ja sam prvo sređivala ovdje ispred kuće jer je ovdje bio haos. Išle smo tamo da vidimo šta možemo da spasemo, da podignemo taj paradajz, da ga vežemo ponovo, gladiole, da vidimo koliko je uništen baldahin. Sve sam vam to snimala i kakav je zavran, kakva je šuma dan posle. Testere ono na sve strane, prikolice, drva, nas nisu uspjeli sve da sklone. Jel sve što da radiš? Anči se vratila preko dolme kući, tako su se dogovorili svi koji su bili u restoranu da idu jedni sa drugima. I da se vrate sporednim putem, pošto glavnim putem nije bilo šanse. Evo su ove dve mazuljice, niste ih dugo vidjeli.
Mazuljica, mazuljica. Sad će va ljubomorna da počne da reži. Ljubomorna da počne da reži. Tako da ću ja sve to vama morati ponovo da snimim, ali žao mi je što ne možete da vidite kako je bilo u tim trenucima. Jer trudila sam se stvarno da snimim što više. I tog dana, i to veče, i sutradan. Međutim, nema veze, nadoknadit ćemo ni prvi ni posljednji koji je propao. Sreća sam što imam novi telefon i što ne moram sada se nerviram s onom kamerom koja je kočila. Ja vam ne mogu to pišem. Pokidao mi je živce, pogotovo posljednja 3 mjeseca. Pokidao mi je živce. Moja mama kaže ide u njivu. Umjesto da kaže da ide nabere paradajz. Pa kad su nam propali svi snimci, ovo nije prvi, ali kao da A zato jest. što sam ja, kaj ja sam kriva. Nisi ti kriva, ostao je vlog u prošlom... Aha, jes. A za ove nove Jesi, snimke, mislim. jesi, kriva si. Kriva si. Sosreće, pa si priznala. Baš je dobra kamera. Odlično. Baš je super. Snimi malo Evo kako paradajz. nam je iskrivljen baldahin. Jel da, i to je propalo. Jel jest? Od oluje Propali što su je bila. mi, jes. Skroz se Vidim da su pocepalo snimili. i onaj materijal što je bio dozgo. Ali baldahin je skroz propao, ne može ovo više da se... Mislim, može i može, ali se ne isplati. Skroz je pukao. I sto je isto malo pukao, ali on može da se popravi. I tako se ostalo je prošlo u redu. Ograda nova s komšijama. Šta si rekla, mama? E, nisam to ispričala. Kako je oboren sad bio. Jest. Baš je bio jadan. Jel umaš da ubereš paradajz? Jesi ubrala ovde ovi što su bili? Jesi. Jesam, te ću dostati za sutra. Što? Koje? Šta što? Pa ove ovde. Misliš da je vreme da Pa se... ovi što su u kantici ovi. Ne, to sam Bože upala. me, sačuvaj. U lavorčetu. Ne, kako se zove ovo? Vanglica. Vanglica. Strašno, lavor. Evo imaš ovde jedan, ja Evo, evo, mislim. šta Ima. Ovde u ovom drugom. Ja ne znam, ja nisam gledala ovo, ja sam nosila telefon sa sobom. Ne znaš Imaš šta dva snimaš. tamo. Evo, sad ću pomalu. Požuri, mama. Da požurim. A šta je s lukom? Gotovo. Pa luk smo pojeli. A beli luk? Pa izvadit ću ga. Kako izgleda jadno. Kao neke, ono... Aj, neka ga ova još bi sutra, dosta nam je to danas. Pa mama, ima još zrelih. Gde? Pa da li si... Eno tamo Pa ima. tamo imaš dva, eno tamo imaš još jedan. Vidiš ga. Ona je nekako do sutra. Imaš i ovde. A ovi su, ove još treba da stoji. Vidiš, i Okej. ovo izgleda različite vrste, vidiš kako je Verovatno. različit broj. Tačno jeste ovo. Kako je dobar ovaj. Bože, ja ne znam, Ana, gde se to je Ovaj crven. red, po Bogu. Nije taj red, čekaj da vidim, moram zaustaviti snimanje jer će biti kao... Imamo različitih. Ja mislim da je to, kako se kaže, volovo ili volovsko srce. Da. Ne znam. A ovo drugo ne znam da li je jabučar, što je, nemam pojma. Ali je prelep, uglavnom je preukusan. Da. Sam ja. Došli smo na pijac. Šta to što nemamo šargarepe i blitve? Juče sam brala blitvu. Mnogo dobra kamera. Mnogo dobro, da. Šta mi I kaže ona, ne znam ja da primetim razliku. Meni je to sve isto. Kako ti to vidiš, ista mi je kamera kao što mi je bila. Kako da nije? Styling za baštu. Čekaj da vidim ali još nešto. Tehnika nema sad. Papričice si snimila kako su šla. Somborkice. Počele su da cvetaju i one A, babuške baš su sa na slatke. tlaku. E, dobro. Aj sad dođi nešto da te pitam. Aj, Plamenjač. niste prskali? Nismo, ovo je neprskano. Pa zato ima. Trebalo bi ovaj malo da odmahnemo zemlji da pokidamo ove. Ja sam malo ovo amaterski snimila. Bože, što je lepa kamera. I lepa ograda nova.
Tamo će nam stići. Da, tamo će nam stići jedna kuca. Mala. U nedjelju. A kad će beba? Sad vidit. Neće odmah? Ne, ne. Beba će vremenom. Ali mala kuca u nedjelju. Tako će to biti vjerovatno pokolj. Da. Biće veoma... Hoćemo li izaći iz bašte? E, gotova sam. Idemo. Jedva smo se dogovorile šta ćemo za ručak i na kraju sam se ja setila dok sam vidjela pre neki dan mnogo lep recept, moram da se malo odmaknem prskame, izgriluju se cikice i patlidžan i onda se napravimo sako sa tako izgrilovanim povrćem. Ne znam da ste probali, ali mi inače svi volimo grilovano povrće, tako da u kombinaciji sa mlevenim mesom i sa onim prelivom za musaku ne može da bude loše. Može samo da bude ukusnije nego... Pravila sam ih to putno sa tikicama, sa patlidžanom nisam. Tikicama jesam, ali ih nikad nisam grilovala, nego ih samo isečem ili uzduž ili ovako. Ovako mi je bilo lakše, zato sam ih isekla. Lakše mi kasnije i da sečem, da poređem u vatrosolnu. Da sečem musaku kako bi se servirala na tanjer kada je ovako tikica isečena na kolutiće. Da, ranije sam sa svežim pravila, ali sada ću prvi put probati ovako. Da, tu mi je meso, uzela sam ono pola govedina, pola svinjetina. Tu su tikvice, bit će ih još i jedan plavi patlidžan. Tri sam tikvice, dosta mi je, neću ovu ću jednu da ostavim. Jedva sam ih našla u maksiju nekoliko samo ostalo ovih zelenih tikvica, onih običnih, one na koje smo navikli, one žute, nema uopšte. Tako pa ću vam javiti, ovo mi je mama donala, baba mi poslala domaću pogaču i ove mekike, ja ovo zovem mekike, listići, kako god ljudi. Ne znam što ćemo raditi, ali moramo to pojesti. Ne smijemo baciti ni slučajno. Sad ću da isuckam jednu glavicu luka, da napravim fil i da ne znam da li da dodajem pirinač. Znači, hoću malo bude lepše. I baš kad probam, preliću je sa mlekom i jajima, ono, kao klasičnu musaku. Odmah ću u stvari da je prelijem, pošto će biti i fil gotov i ovo je gotovo. Sačekat ću malo da mi se i pirinač skuva, da ne bih morala dugo da je držim u rernu. Samo da je prelijem i to je to. Mislim da će biti preukusno. Ja sam i zaboravila koliko volim patlidžan i kako je dobar ukus grilovanog patlidžana, ljudi moji. Zaboravila sam. Sad kad sam ga probala, pa ovo je... Prelepo. Nisam ljuštila ništa, samo sam dobro oprala, očistila. Idem da sklanjam, onda da mi ne izgori. Ne znam zašto sam dodala pirinač, zašto me neko nije opomenuo, a da sam ipak rešila da spremam u saku. Ali nema veze, ne može da šteti. Lepo je. Ja sam se preorijentisala na punjene tikvice, pošto do 5 minuta nego sam počela ovo da spremam, trebali smo da punimo tikvice, a za to mi je trebao pirinač. I onda sam greškom dodala pirinač i sjetila sam se kad sam ga dodala da se pirinač ne stavio musaku. Ali pošto ne stavio musaku sa krompirom, neće bit će sitije samo i mislim lepo. Sva. Završila sam, evo kako izgleda poređano. Da nisam rekla, posolila sam tikvice i patlidžan, nisam onako neslane ostavila i fil sam naravno probala. Od začina sam koristila biber so, malo vegeta, levu papriku i stavila sam malo mirođije. Da, zbog ukusa. Ništa drugo, ništa ljuto. I sad mutim jaja. Tri jaja sam razbila ovdje u učiniju. Dodat ću malo mlijeka. Da, to je to. I ide u rernu. Jedno čekam da je jedemo. Šanse, nema šanse da iščupam nijedan videozapis, ništa iz galerije, ništa iz programa o kom sam editovala te vlogove. Tako da sam se definitivno sa tim pozdravila. I sjetila sam se da snimala za TikTok, tako da ću sada sa TikToka da skinem u galeriju sve to što bi vam bilo interesantno da pogledate. Između ostalog, bila sam i u Marketu Mere prošle nedelje, to sam sve snimala, toga mi je posebno žao, ali vidjet ćete o čemu se radi, dobila sam mnogo lep paket od njih.
iznenada, onako neplanirano sam otišla da kupim samo eto sitnicu na koju kupujem toalet papir, ubrus, šta već uzimala sam ribu i ne mogu da setim bukvalno sitnice. I zaustavila me negdje na polovini radnje devojke i zamolila me ono kao ostavite sve to, dođite sa mnom ovamo iza na 5 minuta. I ja sam mislila će mu po mene u vezi snimanja da kaže nemojte više snimati ono. Međutim, uvela me u kancelariju kod direktora gdje me on sačekao sa punom kesom slatkiša, zahvalio se. Moji vlogovi su gledani i u Rusiji, zvao ih i generalni direktor da vide u čemu je problem, pošto toliki promet imaju odnosno na ostale ruske markete da ne mogu dovoljno da mi se zahvale. Svi me prate na YouTube-u, na TikToku, tako da sam presrećna, stvarno ono utisak dana. Rekli su mi da su čak u jednom trenutku htjeli da me zovu, da me zamole da više ne snimam, jer nimao kaže ko da im radi koliki im je bio promet. Ja nisam ni znala da oni mene uopšte ono primećuju, međutim oni su uvek znali kad ja uđem da snimam, da sam došla da snimam. Tako da zahvalili su mi se i eto, dobila sam poklon paket, tako da ćete vidjeti, skinut ću i taj video i još neki interesantni video unboxing telefona, da. Anči je snimala svojim telefonom pa mi je posle prebacila, nekako smo se iskombinovali, ne znam uopšte kako i na koje načine, ali nekako jesmo. Tako da ćete sve to pogledati za koji sekund, ja bi se ovdje odjavila. Ljubim vas puno, zapratite moj kanal ukoliko već niste besplatno i pišite mi u komentarima šta bi volili da vam snimam i vidimo se uskoro. Ovo je kod nas kući, nije strašno. Evo, ovo sam očistila ispred kuće, terasu sam sredila, sad ću da probišem. Ispred kuće sređeno, raširila sam pantalone neke i kupaće prala na ruke. I idemo sad na plac. To su bili dečji rođendani juče. Još su ostali neki balkoni da visi. Znači, pogledajte koliko je drvo sušilo. Mi smo prolazili ovuda sinoć u toku Luje, možete da zamislite kako je bilo, ali smo mislili da imamo još 5 minuta vremena da stignemo do kuće, jer su nam kućići ostali sami. Gladiole su polomljene, neke nisu. Ne znam, nije mi jasno. A ovo je sve pocepano na rupe. Tu je popadalo, ljudi, katastrofa. Eno tamo traktora sa prikolicama, seku drva, nekoliko ekipa radi. Vatrogasci su sinoć bili da rasklanjaju stabla koja su padala po putu i jedno koje je palo komši kod nas ovdje u dvorište. Kako ste vi prošli? I hoću da vam pokažem moj novi telefon, da uradim jedan unboxing. Samsung S23 Ultra, pogledajte boju. Prelepi je. Nadam se da će me lepo služiti. Da li vam se dopada? Kupila sam dve mašine i hoću da vam ih pokažem pre nego što počnem da ih koristim. Inače, ovaj zvuk zanemarite, komšija što radi u dvorištu. Nadam se da me čujete. Ja sam morala uključiti kameru da vam snimim, zato što hoću da nosim ove mašine na plac, samo ću ih koristiti kao mi trebaju. Uzela sam ovu mašinu za pravljenje soka od paradajza, nisam je imala, trebala mi je. Prošle godine sam dolazila u Biatron ili u Tehnomanije, uzela gorenje i nije baš ni bila jeftina, međutim ispostavilo se da je pokvarena i nismo se snašli s njom, vratili su nam novac i tako sam ostala bez mašine za pravljanje soka od paradajza, tako da sam ove godine morala se ponovim da je kupim. Uzela sam mašinu za mlevenje mesa, ima dva ova nastavka, za krupnije mleveno meso, sitnije. Znamo svi da sam domaćica i da volim da pravim domaće paštete i ovako nešto mi je trebalo, nisam mogla bez ovoga. Snalazila sam se na razno razne načine, ne pitajte, i snimat ću vam recept kada bude pravila paštetu, ne zna se koja je lepša, obavezno pogledajte te vide, da li pileća, jetrena, svinska, da li od mesa fazana itd. i u pitanju. Kupila sam ih od žene koja sam naručila dosta sudova, šerpi, tiganje itd. i prezadovoljna sam, tako da sam rešila da naručim i ove dve mašine. Nisam htjela da idem po radnjama da tražim, nego sam naručila od nje. Nisam rekla, ne znam tačno koliko je koja koštala, ali ukupno su koštala malo više od 50 eura, tako da uopšte nisu skupe i neka one meni posluše. Ako ste ih koristili, pišite mi u komentarima da li ste zadovoljni i da li vas služe. Dobro sam se vratila iz marketa Mere, snimala sam tamo video pre ovog, ste ga mogli pogledati. Doživjela sam prijatno iznenađenje, nisam očekivala, otišla sam da kupim te neke sitnice koje stalno tamo kupujem. I pogledajte, vratila sam se sa punom kesom slatkiša. Kad sam stigla negdje na polovinu radnje, dok sam snimala video, prišla mi je devojčica i zamolila me, koja tamo radi, zamolila me da odim sa njom do kancelarije. Ja sam mislila da će da mi krene pažnja, da se nas i snima i tako dalje, međutim, kaže ona ne, i po osmehu sam vidjela da nije to u pitanju. I odvela me direktno u kancelariju kod direktora, gde je on mene sačekao sa punom kesom slatkiša u znak zahvalnosti, svi me prate na YouTube-u, kažu
i na YouTube i na TikToku. Moji vlogovi se gledaju u Rusiji, ja sam presrećena, ne mogu da vam opišem koliko sam srećna. Generalni direktor iz Rusije ih je direktno zvao i rekao da me obavezno obraduju sa... Naravno, pre toga ih je pitao da li su mi nešto platili, da li su me zvali da izreklamiram tu radnju. Oni su rekli ne, mislim, to je naša sugrađanka, dolazi redovno da kupuje. I još nešto da kažem da ne zaboravim, rekli su mi posle svakog mog videa da tolika navala ljudi bude, da oni ne mogu da postignu. I hoću sa vama zajedno da otvorim da vidim šta sve tu ima. Kaže da su sve ruski proizvodi u pitanju, slatkiši, šarene bombone sa jezgrom od kikirikija, 500 grama. Ja ne znam cijenu ovih proizvoda, samo to da bih vam rekla. Ovo su bombonice, ja mislim da sam ove probala, da ove su prelepe. Desert sa kombinovanim punjenjem. Ovo su možda kao naša bonžita, sad ću da pročitam, da nađem na našem jeziku, od suncokreta. Sastojci, pšenično jezgro suncokreta, šećer, glukozni sirup, čekam da probam, javit ću vam utiske i da ove nisam probala. Pola kilograma je također u pitanju. Fondan proizvod sa dodatkom pečenog jezgra kikirikija. Sam da se pohvalim, da otvorimo paket zajedno da vam pokažem što sam to dobila. Neočekivano zaista. I ulepšali su mi dan. Nije plaćena reklama, moram još jednom da vam kažem. Sam osjetili potrebu na taj način da mi se zahvale i hvala im.